Si što sam je rekao? Što ne udaraš? Što ne udaraš? Što ne udaraš? Pesnica me napola. Pa da, to što sam rekao, imam pravo na svoje mišljenje. Dobro, ajde. Lova, lova ti u glavi, love više nema, nema više love. Sad ću se vidjeti. Mrš kod Mateja kujo, mrš u rupu da ti je mjesto. Rupa je, Mateja, rupa je tvoje prirodno stanište od sad. Pokri se ušima i posidi se za svoje postupke. Sad ću da vidjeti. Ti nešto govoriš, a udaraš nisko kada neko nema decu. I tekako su to bolne traume, i tekako su to loše stvari koje ti ovdje govoriš ljudima. A ja tebi nikad neću podržati, jel si odron i loš čovjek, ljubavnica, preljubnica, rasturačica svog braka, odron ljudski. Ma Mićo, kad god ga vidim, nabošu za pesmu. I vas sram da bude što mene napadate! Sram da vas bude što mene napadate! Pa si čuo šta mi se ispričao? Ma ne, a šta ti je rekao? Rekao mi da sam kurva, da mi je tarifa tolika i tolika, da mi je belo po faci, sve svašta mi je rekao. Svašta mi je rekao, sad ću jebat ću u mamu. Ajde, boli te, kurva. Sve ćeš da rešiš ti. Sve ćeš da rešiš. Ajde da pušiš. Mrš u rupu, mrš u rupu, kujo, mrš u rupu. Neko me ispu upaljač. Ajde. Ajde, idi su. Ako su se strasti bar malo stišale, ja bih da nastavimo dalje. Da li imam vašu pažnju? Očito da ne, jel da? Dobro. Hajde da pokušamo da nastavimo dalje. Voleo bih, ako me čujete, da vidim Maju Marinu.